ono što ste takođe mogli da pročitate koliko juče, evo i danas u novinama, odustanite od mora ako ne želite da letovanje provedete u sobi hotela. To su bile poruke pojedinih medija zbog navoda i najava da će Tunis i Egipat zatvoriti plaže i zabraniti kretanje posle 21 čas koliko od sutra. E sad, kakve su mere na snazi u Tunisu i Egiptu i kakva su iskustva prvih turista iz Srbije? Sve to će nam reći naša gošća Zorica Zubac iz turističke agencije koja organizovala putovanja za Egipat i Svetlana Babić. Ona nam se javlja uživo iz Hurgade. Dobro jutro. Izvolite, dobrodošli. Videli ste i vi, sigurna sam, naslove, tekstove. Od sutra bi trebalo da se plaže zatvore. Ima li naših turista tamo, barem tako pišu mediji? Kakve vi informacije imate? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ovo je još jedna, nažalost, od dezinformacija koje nama zaista otežavaju rad i početak sezone koju smo toliko željno iščekivali posle godinu dana. Sada će se naša predstavnica naravno uključiti. Apsolutna dezinformacija. Na snazi su sledeće mere. Egipat jeste uveo dodatne restriktivne mere. Koje? U smislu da kafići i restorani rade od 21 čas, ali izuzev Hurgade, Šarm el-Šejka i Marsale, to je letovalište koje... Pa to su i najpopularnije letovalište. Znači, u Marsalu ne idu naši putnici. Znači, restorani i kafići u tim, u Hurgadi i Šarm el-Šejku rade do ponoći. Što se tiče plaža, znači, hotelske plaže su apsolutno dostupne. Sve hotelske plaže se koriste najnormalnije. Samo je zabranjen pristup javnim plažama, ali ta mera važi odavno. Znači, to nije ništa novo. To nije ništa od sutra. Ne, apsolutno od sutra. Znači, mi imamo, ima naših putnika u Egiptu, najnormalnije koriste svoje usluge, hotele, plaže, znači, slobodno putujte u Egipat, letujte, znači ne postoji, ovo je apsolutno proverena informacija. Dakle, pogotovo uglavnom, ne uglavnom, naši turisti odavde idu organizovano, borave u hotelima koje imaju plaže. Tako je, znači ono što je neophodno sada trenutno, ono što je sada neophodno, to je PCR test koji možete, znači... Ali najavljeno je i neko ukidanje, čini mi se. Ovako, u toku su, naš predsjednik trenutno, koliko znam, je u pregovorima, tako je, i sa Grčkom, i sa Egiptom, i sa Turskom, da sa vakcinama može da se ode bez PCR testa. Sada trenutno na snazi je PCR test, ali taj PCR test, ako ne želite da plaćate 9.000 u Srbiji, možete platiti 30 eura, znači eura, tako je, na aerodromu Hurgadi. Tako da letovi idu normalno, znači Planeturs trenutno ima 5 polazaka u toku nedelje. Bilo je nekih priča takođe da navala Srba na Egipat, da će agencije morati da otkazuju neke aranžmane. Velika je zainteresovan za Egipat, zaista. Ali niste došli baš do toga da otkazujete? Ne. Ni slučajno. Znači, nema otkazivanja i vama hvala, jer zaista nam ovakvi nastupi na televiziji znače da demantujemo ovakve stvari. Pa jeste, to je važno je bilo reći, zato što znamo koliko ljudi je tamo, da su pohrlili svi sad ako se zatvaraju plaže, to je problematično. Kada se uradi taj PCR test, ako odlučimo da gradimo na aerodromu u Hurgadi, kakva je procedura dok ne dobijemo rezultat? Procedura je da odlazite normalno transferom do svojih hotela, sačekate 2 sata u svojoj sobi, stiže rezultat i vi nakon toga možete najnormalnije da koristite svoje usluge. Ako dođe do toga da ste, ne daj Bože, pozitivni, znači, postoji, svaki hotel ima odvojen deo, znači, gde se nalaze sobe koje su za PCR pozitivne u hotelu i te troškove snosi hotel. Tu se čeka onda 7 dana. Nakon 7 dana se ponavlja PCR test. Da, dobro. Eto, takva je procedura. Nastavit ćemo priču. Da li imamo našu sagovornicu koja nam se javlja iz Hurgade? Dobro jutro. Dobro jutro. Svetlana, dobro jutro. Kako ste? Kako je u Hurgadi? Prenesite nam malo. Gde se vi sada nalazite? U hotelskoj sobi ili u nekoj kancelariji? Ne. Ja se nalazim trenutno u mom stanu. A, u stanu. Vi tamo živite?
Da, da. A, dobro, dobro. Kažite mi, vi ste u kontaktu sa našim turistima, sa našim ljudima u Egiptu. Kakva je situacija? Koliko ima turista i kako izgleda jedan dan onoga ko boravi u hotelu? Dakle, čuli smo da nema ovih restriktivnih mera, dakle da plaže normalno rade. Da, slušajte me ovako. Prema zvaničnim informacijama od strane egipatskih vlasti zatvaraju se javne plaže od 12. do 16. Svakako naši turisti dolaze u resorte i u hotele sa sopstvenim plažama, tako da to ne utiče na njih. Što se tiče restorana, kafića i prodavnica, rade do ponoći u Hurgadi, Marsalamu i Šarmu. Svi znamo da 12.5. se završava njihov Ramadan, 13. počinje Bajramski Ramadan i traje 3 dana. Zbog toga su mere predostrožnosti uvedene zbog nastupajućih praznika. One se sprovode da se ograniči broj njihovih turista, kojih neće biti mnogo, ali ipak mi smo u njihovoj zemlji, ne možemo im osporiti pravo na odmor. Znači, samo zbog toga su uvedene te mere predostrožnosti. Dobro, ko su sve turisti, osim naših ljudi u Egiptu u ovom trenutku, evo u Hurgadi, po hotelima? Najviše, iskreno kažem, najviše ima naših. Česi, Poljaci, Ukrajinci, Belorusi, sad bi trebali Rusi da krenu i Nemci. Dobro, šta je različito u odnosu na sezonu pre korone? Da li su cene po kafićima i restoranima povećane? Da li ima neke razlike osim, naravno, ovih PCR testova i mera koje smo pomenuli? Ne, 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 sve isto. Dobro. Koliko je stepeni trenutno u Hurgadi? Kako je vreme? Trenutno je 37. 37, 38, do 42. Tako da, to su sve dezinformacije, iskreno da vam kažem. Jesu se naši turisti, kada su pročitali ovu vest, da li su se zabrinuli? Jesu malo, naravno, zato što su mislili da se to odnosi na njih, na hotele, ali to ne, to uopšte ne utiče na njih. Kakva je trenutno epidemiološka situacija u Egiptu? Malo mi je, iskreno da vam kažem, i bila čudna ta informacija da se sve zatvara, obzirom na to da je kod njih u proseku oko 1000 ljudi dnevno novo obolelih, što na nivou Srbije, što je slično negde brojka i na nivou Srbije koja ima mnogo manje i stanovnika i turista. Pa znate šta, Egipat ima 110 miliona stanovnika. Da. Tako da... A oboleli ih dnevno oko 1000, je li tako? Pa nije, oko 500. Znači to vam izađe manje od 1%. Tako da to, ne, u Hurgadi nema. Da, na zvaničnom sajtu smo mi pročitali, ali dobro, svakako nije veliki broj. Mnogo vam hvala na odvojenom... Ne, nije veliki broj. Da, znate šta, oni svakako mere su po hotelima, znači koferi se dezinfikuju, radnici u hotelu takođe imaju maske, sad kreće vakcinacija zaposlenih, tako da nema brige. Dobro, hvala vam na odvojenom vremenu. Mi ćemo nastaviti razgovor u studiju. Pomenuli smo cene. Dobro je da smo ovo odmah na početku razjasnili. Dakle, svi oni koji idu i koji su platili svoje aranžmane za Egipat, bez brige, plaže... Ako biste mi samo dozvolili, ko je bio u Egiptu, zna da je to tamo ogroman prostor. I zaista distanca je apsolutno, znači možete da držite distancu ako to želite. Ogromni su hoteli, ogromne su plaže. Eto, samo toliko. Jeste i u jeku sezone i kada nije bilo... Tako da nema brige, mnogo je bezbednija zemlja od bilo kojih drugih. Kakve su cene, kada govorimo o aranžmanima, mediji su takođe prenosili da je zbog veće potražnje cena skočila i za 20%. To nije istina. Ja uvek kada prodajem aranžmane i kada pričam o Egiptu, uvek kažem da je odnos cene i kvaliteta zaista sjajan za naš standard. Znači, cene su ostale gotovo na istom nivou, znači kao prošle godine. Vi, ako računate da vam je
pola aranžmana, malte ne avio karte, vi dobijate za nekih, da kažem, 250 do 300 evra, dobijate all inclusive uslugu u hotelu 5 zvezdica. A hoteli su stvarno sjajni. Da, 7 dana u Hurgari sa smeštajem i avionskim prevozom košta 540 do 700 Ali to je usluga, to je zaista usluga da od do, da od do, tako. All inclusive Sharm el Sheikh od 465 do 800. Svako može da nađe za svoj džep. Da. Kažite mi, juče smo takođe mogli da pročitamo da su plaže konačno otvorene u Grčkoj. Zvanično sezona kreće 14. 15. čini mi se maja 15. Tako je, 14. maja zvanično. Da. Imali, radite aranžmane za... Apsolutno. Nama... Koliko ima naših ljudi? Jel, pretpostavljam da još nisu krenuli. Ovako, zato što se čeka novi protokol. Sada trenutno u Grčku može da se uđe preko Bugarske, preko graničnog prelaza Promahonas. Očekuje se sa, znači, vakcinom ili PCR testom, ali očekuje se još ovako, da kažem, očekuje se otvaranje graničnog prelaza Evzoni i očekuje se bilateralni sporazum između Srbije i Grčke, da, što kaže, bez... Da bude još lakše mere. Eto, to je da. I od kada su prvi aranžmani imali već... Od 20. Ljudi, da kažem, maja bi trebalo da krene, znači, Grčka najnormalnije. S tim što, eto, hoću da naglasim da mi pored toga prodajemo, znači, aranžmane. Albanija je nova destinacija. I u Albaniju tako je. Znači, u ponudi plana Tursa. Tamo se može, bukvalno sa ličnom kartom, bez PCR-a, bez vakcine. Crna Gora takođe otvorila granice. Da, Crna Gora ne traži ništa. Ne traži ništa. I vrlo popularno letovalište je Neum u Bosni i Hercegovini. Neum u Bosni, to je još od prošle godine. Sećamo se svi onih slika, velika gužva je bila. Pored toga, znači, imamo ponudu i u Bugarskoj, gde se za sada ide sa PCR testom, i Turska, i avio, i autobusom. Sa PCR testom, ali tu se očekuje takođe bilateralni sporazum gde će se moći sa vakcinom. Kažite mi, u Egiptu, da li se organizuju one ekskurzije i dalje? Da li su organizovani izleti, ronilački izleti? Znamo da je Egipat popularan. Da, naravno, piramide, to je sve u ponudi, ali kaže sve u skladu sa epidemiološkim... Da li u ovom trenutku onaj koji je u Egiptu može da ode da vidi? Da, naravno, ali kažem sve u skladu sa epidemiološkim merama. Sad, kažem, znači, ograničen je broj ljudi koji odlazi na brod, broj ljudi koji je u autobusu, znači sve u skladu sa njihovim epidemiološkim merama. Ali to nije nešto što je... Nema u ponudi, ali tako što su ukinuli? Ne, ništa nije ukinuto. Znači, sve se najnormalnije odvija. Dobro. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Hvala i vama što ste nam pružili priliku. I eto, pozivam zaista naše sugrađane da putuju i da se... Mnogo je to na licu mesta lakše i drugačije izgleda nego ovako kada se sluša preko medija. Kada slušamo razne informacije. Mnogo vam hvala.